Da, išlo u Zenicu, imaš Jesenice, pa Štore, pa Ravne, pa Sisak, pa šta ja znam, pa čak i u Smederevo, a Zenica pokrovitelji svega bile. Jer mi smo bili u tom kompleksu Zenice, rudnik Ljubitelj, ona bila. Mi smo njoj davali rudu, tako rekuć, skorom džabe. Ona je imala 25.000 radnika, mi smo imali 7.000 radnika. Oni izreču bod, a mi nemamo, mi moramo kad njiha poslušamo koliko je plata u njiha, onda ćemo mi dobiti. A najteže je iz kamena dinar izbiti, jel' di? Pa najteže iz ove rude, zato što željezo tučeš. Skoro mi je to željezo, jel? Ta ruda. I to je bilo teško takav napraviti pijulku, onaj krampicu, da bi mogao to uraditi. Da bi mogao iskopati pa na leđa, u vrh glave 40-50 kila, da on mogao odniti u tom sepaću na leđima, u taj majden i prodati to i eto, uzeti koji dinar i doći kući. I ti su na taj način živi. Za cekira samo, cijeli život radi za cekira. Pa da. U ovom vašem kraju ovdje, oko Sanskog mosta, blizu Sanskog mosta, imaju dva majdana, na karti piše. Jedan je bronzani i jedan je stari. Je li tako? Jeste. Ovo je limonit, jel? To je limonit K. Jer on dolazi iz kamena, ali povremeno se on formira i dolazi ono što kažu najveći doprinos te rude u željezu. Najveći procenat željeza? Da, najveći procenat je limonita tog K. Znači, jačisti od vareške rude... Kako je? Vareš je prašna, tomašca je prašna. U tomašci se vadi ruda i pravi se, prašine se prerađiva i pravi se minimum boja. Minimum boja za željezo. I sada oni transportuju za Zagreb, za ne znam, Rad Končara, za koga. I to tako hoda. Znači, kada je željezna ruda u pitanju, najjači ste? Najjači smo. Ova ruda, nismo najjači od Omrske. Omrska je još kvalitetnija ruda. Kad tad? Ako već imate bogatstvo, a imate ovo kamenje na kome sedimo je bogatstvo. Da. Ovo je najdragocijenije, najlakše je Kad tad će neko doći da od ovoga napravi posao, od ovog kamenja? Jest.